Gospodin Svilarov, situacija u 1. maju ili u ovako mora 1. maj ovih dana je neizvesna. Radi se o pravoj, ja bih rekao, životnoj borbi za 1300 radnika, za njihove porodice. Ovo je hod po žiletu, rekao bih, s obzirom da svaki potez, svaka odluka može da bude i pozitivna, ali i negativna u zavisnosti od toga kakva je konotacija. Ono što u ovom trenutku sve nas u Pirotu sigurno da interesuje, to je kakva je sudbina ovih radnika ovde, od kojih neki razumeju, neki ne razumeju. Negde se možda umešala politika, negde nije. Ovde više nema mesta za politiku. Ovo treba bude jedinstvena pirotska stvar i pirotski problem koji svi zajedno treba da rešavamo. Upravo tako, ova situacija zaista prevazilazi sve, da kažem, i lokalne i bilo kakve druge okvire i bilo kakve konotacije. Jednostavno ovde je reč o spašavanju radnih mjesta i sudbina tih radnika i njihovih porodica. Mi smo već više puta pričali o celoj hronologiji dešavanja, da su ti problemi već poodavno prisutni, o čemu su relevantni faktori bili na vreme upoznati. Međutim, eto sada kada je taj stečaj pre par nedelja mori proglašen i kada je bilo jasno da bivša vlasnica neće biti u mogućnosti da ispoštuje sve ugovorne obaveze, tek se tada ozbiljnije krenulo na rešavanje cele problematike, na pokušaj, na animiranje nadležnih ministarstava, agencija. I ja sam to rekao i prošlog puta i mislim da smo mi u toj nekakvoj nameri i akciji uspjeli. Dodatno, eto, od juče je aktivnije učešće uzela i lokalna samouprava i upravni pirotski okrug. S tim u vezi danas je u prepodnevnim časovima održan sastanak predstavnika radnika, sindikata, rukovodstva sa predstavnicima opštine Pirot i sa načelnikom pirotskog upravnog okruga, na kome smo opet, kažem, ceo tog događaja još jedan put ponovili, da se još jedan put svi akteri, počeo od radnika do rukovodstva opštine i okruga, još jedan put upoznaju sa celom slikom stvari, sa realnom situacijom kakva je. I konkretno je dogovoreno, to je danas i urađeno, da ispred, odnosno zajednički dopis od strane okruga, opštine i rukovodstva naše firme je upućen danas prema kabinetu premijera vlade, predsednika Vučića, gde se traži hitan sastanak povodom svih ovih dešavanja. Mi smo, kažem, već imali kontakte, bio je održan sastanak i u ministarstvu, dva puta, u SIEPI, dva puta, sutra je sastanak u Sberbanci, tako da, ja sam to već više puta rekao, zaista su sve strukture i svi ljudi koji mogu da neki način da pomognu našoj fabrici uključeni u to i izrazili su u načelu želju i volju da se problem reši. Izuzetno je složena zaista problematika, tu su pitanje vlasnički odnosi i odnosi sa državom po pitanju subvencija, banke su uključene u to, veliki broj radnika, kupci koji su tu, ugovori koji se poštuju, ne poštuju, tako da zaista je to jedan ceo sistem tih aktivnosti koji treba na pravi način da se sprovede uz neposrednu podršku države. Ja sam to rekao, ovo zaista je problem koji jednostavno prevazilazi sve naše okvire i to je taj problem može da reši samo naša država. Sa druge strane, zaista, bez obzira na sve ove kratkotrajne i duže obustave rada, zaista i sami radnici su ipak, mislim, većina njih je svesna trenutku u kome se nalazi i do sada su pokazali maksimalno i razumevanje i strpljenje za celu situaciju. Evo sada juče i danas u prepodnevnim časovima je bila ta obustava prevashodna, ja bih zaista rekao iskreno, iz realne zabrinutosti za svoje sudbine, za sudbine tih radnika. Nakon sastanka ovde u prostoru sa predstavnicima opštine i okruga održan je izbor sa svim zaposlenima koji rade u prvoj smeni, gde je to što je rečeno na ovom sastanku i njima ponovljeno, direktno, pročitan je taj dopis koji će biti upućen, objašnjen je svi problemi, sve aktivnosti koje se preduzimaju, svi dalji koraci i nakon tog sastanka, koliko imamo sad informaciju, radnici su počeli da rade, što je izuzetno dobro zaista za ovu situaciju, jer pazite, nije isto kada odete na bilo koji sastanak u ministarstvu, u vladi, u agenciji, kada iznesete sve probleme i kada tražite pomoć i onda kažete 1300 radnika radi dole, radi bez plate, odnosno sa kašnjem plate, ili kada kažete radnici ne rade, mašine stoje i čekaju šta. Zaista nije ista pozicija u tim razgovorima i pregovorima sa nadležnim ministarstvima, odnosno agencijama i svim ljudima,
ako se radi ili ne radi, to nisam ja nešto sad posebno novo izmislio, to je jednostavno tako i drago mi je da su radnici ipak većina njih to shvatila i da eto su krenuli da rade, a kažem na nama svima je da to što smo pričali jednostavno po hitnom postupku zaista pokušamo da opet razgovaramo i sprovedemo u praksi. Ono što treba reći, to je da radnike treba razumeti njihov strah. Treba razumeti njihov strah za njihove porodice, ali i njihov strah za fabriku u kojoj rade. Ali treba razumeti i njihove zahteve. Oni čekaju svoje zarade, koje su ipak ostvarili kroz rad i oni žele da znaju šta će biti dalje. To su dva, ja bih rekao, iskristalisana zahteva. Ajmo ovom prvom. Oni traže taj deo zarade za april. Ajmo da budemo operativni. Da li ima šanse da oni to uskoro dobiju? Pa ima. Mi smo i prošle nedelje dali to saopštenje za koga i danas stojimo. U planu je da se ove nedelje, mada već je kraj nedelje, ali dakle, danas ili realnije sutra, da se naplate devizne potraživanje od tri inostrana kupca i da se krene sa isplatom druge trećine te zarade. Za april? Za april, da. Međutim, to je druga trećina? Druga trećina. Međutim, evo sada konkretno jedna digresija, upravo ono što sam malo prepričao kod tih obustava, konkretno kod jednog od ta tri kupca, kod koga smo inače molili za avansnu uplatu pre isporuke, da bi mogli da servisiramo te obaveze. Nakon jučerašnjih dešavanja, oni su jednostavno najnormalniji, najlogičnije to plaćanje zaustavili do raspleta cijele situacije po pitanju te obustave, tako da na te pare trenutno ne možemo da računamo, ali i pored toga, iz ova dva predloga ćemo sigurno, imamo najave da će te uplate biti izvršene danas popodne ili sutra ujutru, tako da ćemo iz ta dva predloga krenuti sa isplatom druge trećine aprilske zarade, pri čemu ćemo akcenat staviti na kao i što je bilo nedavno u prošlog mjeseca, akcent staviti na radnike, neposredne radnike u proizvodnji, čim još jedan put naglašavamo zaista značaj tih radnika, odnosno samog procesa proizvodnje u celoj priči. Dakle, paralelna je borba. Na jednoj strani rad, ispunjavanje ugovora, na drugoj strani borba da zajedno sa vladom Srbije se sačuva kuća. Pa baš tako i ja mislim, to sam preneo i juče na zboru radnika i danas na sastanku, da će prvi najozbiljniji korak ili mig ministarstva i kompletne vlade biti taj ukoliko odložimo izvršenje poreske uprave, odnosno blokadu našeg računa za dug prema poreskoj upravi koji trenutno imamo za prethodna tri meseca, gde imamo tu opomenu i ta procedura je u toku. Mi smo ovde, opet kažem, na lokalu iscrpili sve. Koliko se njima duguje za porezi doprinose? Mi smo dužni 600.000 evra za prethodna tri mjeseca, to je tekući dug. Imamo iz prošle godine dva reprograma koja su u skladu sa zakonom potpisana i to se za sada pošto. Dakle, operativni dug za koji preti ta blokada je 600.000 evra, međutim, problem je u tome što mi, kao što sam ja juče rekao vama, a inače to praksa u Srbiji, mi rezervnu firmu preko koja bi mogli da postavimo nemamo. Dakle, nama koliko bude račun blokiran od strane poreske uprave za ovaj iznos, to će značiti da u roku od par dana mi nećemo imati mogućnost da servisiramo bilo kakve obaveze, prevashodno mislim na mazut i na te stvari koje su potrebne za neposrednu proizvodnju, tako da će to biti jedan veliki problem. I kažem, ovo je sada, mi smo napravili neku dinamiku aktivnosti po kojoj bi trebali da zajedno sa Ministarstvom privrede preko Ministarstva finansija utičemo da se taj problem ne odloži, zaboravi, otpiše, da se jednostavno trenutno prolongira. Ako s jedne strane tražimo pomoć od države da oko cijele situacije, malo je nelogično da ta ista država s druge strane pre svih ovih dešavanja seče granu 1. maja. Tako da nadam se da će to moći da se završi i to će biti prvi znak da je država konkretno stala iza cijelog ovog problema i bit će to veliki podstrek za dalje aktivnosti ako se to tako desi. Dakle, čini se da su radnici razumeli i da se složili s tim da samo rad može da spasi njih i ovu fabriku. Ono drugo pitanje koje je vezano za rada, to je da li ima ugovora, da li imaju posla? Pa pazite, na početku same sezone posao je ugovoren. Koliko sam ja, naravno, preko kolega saznao, bilo je ugovoren posao u punom kapacitetu. S tim da je postoji jedan novi kupac za koga su urađena nekoliko probna naloga, i kada je trebao da potpiše ugovor za sezonu, onda su se desili ovi problemi prevashodno sa stečajem, pa onda i sa ovim našim obustavama i on se trenutno povukao i čeka raspad situacije. Također, Hugo Boss je... Čujemo da je smanjio ili ne? Prethodne dve nedelje obustavio isporuku, također čeka
rešenje i raspored da bi nastavio sa isporukama. Sve to sada utiče, drugi kupci takođe su sada nepoverljivi, svakodnevno sluškuju situaciju, imaju oni ovde svoje tehničare koji takođe prate situaciju. Konkretno za koga se sad radi? Radimo za Drajkorna, koga posle trenutno na stand-by-u dve nedelje. Radi se za Vortex sa Malte, za Mercato, to je taj italijanski partner, imamo tu sad nešto domaće koje, preko koga pokušavamo da ove ispade iz proizvodnje djelanično... Očekuje se da druga smena nas danas radi, ima li posla za njih? Pa to su sve operativna pitanja, čim se zove, valjda ima, tako da, da. Ovaj, verujem da to ima, kažem, bitno je da se radi i bitno je da što pre ove aktivnosti koje preduzivamo svi zajedno odradimo i da pokušamo zajedno sa našom vladom da nađemo neko rješenje za ovu celu situaciju.